Nosio sam ovaj ranac po planinama i po gradu. Pa, da li je ovo najbolja budžetska opcija za ovaj novac ili samo još jedan lep, ali beskoristan proizvod? Evo mojih utisaka. Tražio sam ranac koji neće da me košta previše i koji mi neće pasti teško na leđima dok planinarim ili istražujem prirodu, a da može da ponese taman dovoljno opreme za različite potrebe. Ovaj video je za sve koji traže slične karakteristike po pristupačnoj ceni. Prvi utisci su bili vrlo dobri. Dizajn je prijatan za oko, ni previše upadljiv, ni previše diskretan. Baš prava mera između ta dva. Materijali deluju sasvim solidno i izdržljivo, nisu premium za ovu cenu, ali su bolji nego što sam očekivao. Tkanina deluje vodootporno, rajsfešlusi rade glatko i deluju izdržljivo, a šavovi su uredni i jaki. Tu je i dodatna navlaka za kišu za zaštitu od vremenskih prilika. Dakle, ne deluje premium i realno to i nije, bar kada se uzme u obzir cena. Najvažnija stvar, ovo je takozvani pola-pola ranac. Gornji deo možeš koristiti i za foto opremu i za druge stvari, dok je donji deo pre svega namenjen foto opremi. Samolepljive velcro pregrade omogućavaju da sve potpuno ukloniš ako želiš da koristiš ceo prostor za neke druge stvari. Gornji deo možeš prilagoditi iznutra pomoću pregrada. Možeš napraviti odnos 1/3 prema 2/3 ili pravi pola-pola raspored, što mi se baš dopalo. Tu je i dodatni prostor ispod mrežastog materijala u gornjem delu, koji sam koristio za baterije i slične sitnice. Sa jedne od bočnih strana može da se zakači stativ manjih dimenzija. Postoji džep za noge stativa i traka koja učvršćuje gornji deo. Sa druge bočne strane su dodatni džepovi, ali što je najvažnije, tu je Quick Access otvor za brzi pristup, što je po meni najveća prednost ovog ranca. Lično preferiram torbe sa brzim pristupom i imam ih nekoliko. Napred se nalazi veliki proširivi džep, što je jedna od sakrivenih funkcija ovog ranca, koji daje dodatni kapacitet od par litara. Kada se on proširi, unutra možete ubaciti recimo dodatnu jaknu ili kabanicu, što je vrlo korisna opcija. Na leđima se nalazi mrežasti panel protiv znojenja koji je meni radio sasvim dobro. Tu je i prorez za kačenje na kofer prilikom putovanja. Kaiševi na ramenima nisu ni previše debeli ni previše tanki, taman kako treba. Nisam imao problema sa nošenjem ni tokom dužih šetnji. Postoje i dodatne kopče i grudni kaiš. Voleo bi da postoji i pojas oko struka, ali nije razlog da odustanete od kupovine. Donji deo ranca je ojačan i ima džep u koji može da se smesti navlaka za kišu. U unutrašnjosti ima dosta velcro samolepljivih pregrada koje možeš prilagoditi po potrebi. U zavisnosti od toga kako organizuješ gornji deo, ranac može da ponese iznenađujuće mnogo opreme, 2 tela, više objektiva, blic i različite potrebne dodatke. Hajde da ga vidimo u praksi i spakujemo opremu. Najpre neki minimalan setup. Pa onda još neke opcije za različite potrebe, pejzaž, portret, grad. Svašta može stati. Naravno, nije namenjen za velike teleobjektive za sport i ptice, ali iskreno to mu i nije svrha. Tu je dodatni džep za laptop od 15 inča koji može primiti i do 2 tableta. Kao što sam već pomenuo, najveći plus je brzi pristup. I evo ga u praksi, da vidiš koliko brzo možeš da pređeš iz nošenja u spremno za snimak. Koje su neke mane? Nema mnogo toga za zameriti. Neki delovi deluju malo plastično,
Neki materijali pokušavaju da izgledaju premium, ali ne uspevaju u tome baš u potpunosti. Raspored može biti malo zbunjujući za početnike, posebno zbog pregrada. Meni lično je najviše smetalo što je kaiš za stativ stalno spadao kada stativ nije zakačen, pa sam ga na kraju skinuo i spakovao u ranac kako ga ne bih negde izgubio. Pa za koga je onda ovaj ranac? Za hobiste, entuzijaste i polupro ili pro fotografe koji traže pristupačan univerzalni ranac sa brzim pristupom. Za putovanja, planinarenje i svakodnevnu upotrebu u gradu. Za ljude koji žele balans između kvaliteta, kapaciteta i cene. A za koga nije? Za one koji žele ultraminimalistički setup. I za profesionalce koji stalno nose tešku opremu poput f2.8 seta objektiva i dodatnog osvetljenja. Ako uzmemo u obzir cenu od 10.000 dinara, onda je K&F Concept Alpha 25 litara jedan od najboljih rančeva koji sam imao prilike da koristim. Naravno, morate biti svesni njegovih nedostataka i limita i prihvatiti ih. Da li bih ga ponovo kupio? Da, svakako da bih. Ako želite da vidite još ovakvih i sličnih recenzija, prijavite se na kanal. Ako imate nekih dodatnih pitanja, slobodno pitajte, pokušat ću da vam odgovorim. U komentarima dole možete napisati koji ranac vi koristite i šta od opreme nosite sa sobom. Do sledećeg videa, veliki pozdrav!